Sad sam oprao ruke vrelom vodom, bukvalno sam ušurio. Sad ću da letim. A, oprao ruke. Hladni su mi prsti, ja. Ne radi mi perija. A te, pa jesu, uladio sam samo 3-4 light perija sam uradio, brate. Ne, nije da meni nije radio perija, ja sam samo 3-4 puta, ali...